Pa jest. Jedan alpinista na vrhu drveta i desetak radnika gradskog zelenila koji kanapom navlače stablo, kako bi umesto na krov neke od zgrada palo u dvorište. To je bio jedini način da se na 50 kvadrata sruši trulo drvo. Tačno tamo gde je planirano, tamo je palo. Da bi se akcija sprovela baš tako, bili su potrebni sati planiranja, da se iseku sve manje grane, a Dejan Ilić, čiji je zadatak bio da testerom seče vrh stabla, nije smeo da doručkuje, jer u ovakvim situacijama zbog velike visine procedura to nalaže. Imao straha, ni da nema. Strašno je i od ozgo i od ozdo. Teško je popeti, malo je gore kad staneš i malo lakše ti je. Da li je vetar ili kiša, sve to zavisi. Noge zabolu, ruke, dok se izađemo gore sam. Sećaju se pojedini stanari kako su njihove dede sadile stablo u dvorištu Svetogorske ulice da bi pravilo veliki hlad. 50 godina kasnije ono je postalo veliki problem koji pri jakim naletima vetra može da povredi stanare i napravi veliku štetu. Izuzetno opasno i otprilike ne znam ni zašto je dozvoljeno da toliko i poraste da između zgrada. Nekom odgovara, nekom ne, ali fenomenalno rade ljudi, svaka im čast. Nešto slično kao u Kanadi što rade tamo drvoseče. Ovi radovi će trajati 2 dana, jako je rizično seći stablo koje je visoko preko 30 metara, seče se iz nekoliko faza i najgore je bilo, odnosno najteže je bilo, i seći sam vrh stabla. Da je drvo bilo na otvorenom prostoru, radnici bi korišćenjem hidraulične platforme stablo isekli mnogo lakše. Primer iz Svetogorske mogao bi da bude nauk svim stanarima koji, naročito u starom delu Beograda, u želji da iskoriste svaki kvadrat, ne razmišljaju i o vanrednim situacijama.